Ove godine imamo radionicu pod nazivom Pirotsko ćelimarstvo i Pirotske ćelime. Dakle, poznato je da je 2002. godine opština Pirot izvršila geografsku zaštitu imena Pirotski ćilim sa elaboratom i sa 95 šara koje su zaštićene i 122 ornamenta. Međutim, Pirotsko ćelimarstvo je takođe zaštićeno i to je Republika Srbija 2012. godine stavila na nacionalnoj listi nematerijalnog kulturnog nasleđa Republike Srbije pod zaštitom UNESCO. Mi ovde o Pirotskom ćilimu verovatno puno znamo, međutim, opšte je poznato da koliko god pričamo o ćilimarstvu, to je kao nešto što je jako nepoznato uopšte u svetu i uopšte drugim ljudima na jednom višem nivou. Mi ove godine dočekujemo novinare iz cele Srbije sa nacionalnih medija, snimamo te emisije koje će biti prikazivane i možemo da kažemo da je odaziv novinara za sada bio odličan. Mi smo kao prvo imali posetu Privredne komore Srbije, gde smo sa zadrugom Damsko srce, nosioci jedne grupacije, predstavnici smo zapravo predstavnici našeg regiona, gde su četiri opštine i gde ćemo biti, da kažemo, produžena ruka proizvođača, zanatlija iz Pirota, Babušnice, Dimitrograda, Bele Palanke prema Privrednoj komori Srbije, gde će Privredna komora učiniti sve da se zanati očuvaju, da se što veći broj ljudi uključi u proizvodnju, u zanatstvo i da se nađe tržište. Imali smo posetu novinara iz RTS-a, imali smo posetu Zorana Ilića sa emisijom Moj heroj, gde smo imali jedan dan edukativan, da tako kažem, o ćilimarstvu i gde tek prestoji da uradimo jednu emisiju sa dušom, da tako kažem. Turistička organizacija Pirot nam je dovela ekipu RTS-a za emisiju Lovi ribolov, gde smo takođe održali jednu edukaciju o ćilimarstvu i pirotskom ćilimu, što će biti prezentovano na jesen. Sada će iz portala Srbije da stignu da to uradimo. U narednom periodu očekujemo takođe turističku organizaciju Srbije, očekujemo etnografski muzej, očekujemo Ministarstvo kulture i ne znam ko će sve da se javi. Dakle, ovog leta imamo puno posla koji je promotivnog karaktera, ali koji je zahtevan da radionicu pripremimo, da uredimo i da ovaj zanat prezentujemo na najvišem nivou.